Nenad Trajković. Ja i dalje vučem jednu, ako mogu tako kažem, traumu iz detinjstva. To nikad neću zaboraviti. U tom trenutku smo imali trening, mislim, u vojnoj gimnaziji. Partizan je trenirao i u vojnoj gimnaziji. Bile su neke dve ogromne hale, baš je dobro izgledalo. I ona se je postavio tako na onu klupu. Sjećaš se kakve su bile klupe, neka niske, ona, iz jednog dela. I on je onako prekrstio ruke i sad šeta ispred nas i kaže ovo ne valja ništa, slabi ste, ne radite dovoljno dobro, morat ćemo da skraćujemo, ima tu među vama kandidata koji će da otpadnu. I dolazi do mene i sad ja ga ni ne gledam, ne mogu da se setim, i samo me vrhom patike, o vrh patike dodirne s onako prekrštenim rukama i kaže, a ti si prvi kandidat da letiš. Ja u zemlju propao. Znači, wow. Meni teško. Pazi, nisam ja nikad bio neki ekstreman talenat.